Ono je tamo barbika iza tebe, gledaj. Jesi je upoznala već, jes? Ona barbika. Barbiku. Stali u pozadini pozivaju. Barbika je opasna, da znaš. Opasna barbika, napravit će haos. Karambol. Barbika ume da bije, znaš. Pa i ona ume da bije, vidi se. Bolje ne pije. Pa normalno. Ajde nam samo priđi malo ovde. Ajde, barbika. Evo ovako, da nam se prvo predstaviš. Ime, prezime, godine i odakle dolaziš. Ja sam Marija Al-Ravaždi, rodom iz Jordana i iz Srbije, iz Jordana. Imam 32 godine. I evo, sve pitamo, pa evo i tebe, kako je pala odluka na reality uopšte? Pa pala je odluka sasvim slučajno. To je samo nešto glavi prebacilo i odlučila sam da uđem u Farmu. Da ispričamo im neku životnu priču, što ja kažem, koja se ne čuje dva puta. I da zaradim neki novac, da eventualno kupim neki stan i da se na neki način probijem, pošto sam krenula da studiram novinarstvo. I to mi je želja da se bavim time, tako da eto, to je jedan od razloga što ću ući tamo. Kakva je to priča, evo neki detaljčić, nešto nam nagovesti, vjerojatno ima veze sa tvojim poreklom i sa svim tim. Pa da, ima veze sa poreklom, kažem, ja sam iz mešanog braka, živala sam tamo 15 godina. U Alžiru, ali tako? U Jordanu. U Jordanu. Azija je u pitanju, Azija, između Azije i Afrike, u Amanu. I? Kako ovde, kako si se vratila, ko je ostao tamo, ajde neki detačić? Pa, tata je ostao tamo, mama i ja smo došle ovde i počela neki novi život ovde. Išla sam pre par godina, sam nešto išla tamo, provela sam neke 4 godine, međutim, vratila sam se. Je to bilo nekom silom prilike da si se vratila ili šta je razlog? Pa da, svašta nešto se tamo izdešavalo. Ne bih baš sad ulazila u neke detalje. Jesu bile neke ilegalne radnje, ili bilo nečega što je bilo mimo zakona? Ne, tamo se teško obara zakon i ako ga umoriš dobiješ doživotno, Znači ti nisi dobila doživotno, ti možda se vratiš. Ne, ja sam možda bila... Na korak? Pa nije na korak, ne, daleko sam ja od toga, nego tamo je drugačije, znaš, Bliski istok, tamo si zatvoren, ako si žena, nemaš toliko slobodu. Kad me ljudi pitaju kako ćeš biti u zatvorenom, na primer, 10 mjeseci, koliko to već traje, meni to nije ništa novo. Ja sam tamo bila faktički zatvorena na neki način 4 godine, znači nemaš slobodu, imaš sve, nemaš slobodu. Stvarno, jesi mogla da imaš muškarca, dečka? Ne, to ti je tamo zabranjeno u slučaju da stupiš u neki kontakt sa drugim polom, to se završava tragično. Stvarno, znači ubi. Tamo su ugovoreni braku i tamo, dok se zove, u 90% slučajeva ne odlučuješ ti koji ćeš brak i sa kim ući, već to odlučuje tvoj otac ili ko je već tu neki faktor. Tako da su uglavnom ugovoreni brakovi i da staleš sa staležom, ne meša se. Ti se faktički spasila dolaskom ovde? Da, spasila sam se, sad mene je mama spasila sa 7 godina. A moja greška je bila sa 18 godina, sam ja kao odlučila da upoznam porodicu, da ja vidim kako je to i šta je to i odakle je moje poreklo i sve. Tako da sam i rizikovala na neki način. Pazi auto, spasi život ponovo. Spašavali su meni život više. Evo ja sam tebi. A sad mene zanima da li si ti možda, da li je neko stradao od tvojih prijateljica, kažeš ne sme kontakt sa muškarcem, da li si to imala prilike da vidiš? Pa nisam imala prilike da vidim, zato što su oni jako konzervativni i oni to se rade u tajnosti. Sad koliko god je u Evropi sve dostupno i priča se o tome, ja mislim da je tamo mnogo gore nego u Evropi, koliko god to izgledalo nešto čudno. Jer baš zato što oni rade neke stvari u tajnosti i rade možda mnogo brutalnije stvari nego... Znači ubiju nekoga i to se ne zna, zataška se, sakrije se. To sve zavisi iz kakve porodice potičete, kakav je vaš financijski status. Ako ste poznati, imate novca, može sve da prođe. Imaš i decu?
Kako? Imaš i decu, udata, dečka? Nemam dečka, nemam. Evo ti Božić onstvo. Da li ćeš ga naći unutra? Dođi Božić onstvo. Pa, nisam razmišljala o tome, znaš. To se samo desi. Prosto čovjek ne treba da planira, da razmišlja, ako se desi, desi se, ne desi se. Ali ne idem ka tome, sad ću ja tamo nekog da nađem. Prosto srce ne bira. Da, da li tebi nekada život je bio kao ugrožen ovako? Kako ne, da. Bio je ugrožen. Više puta što zdravstveno, dva puta što bila ovako... Bila si u ubici da umraš. Ja sam imala kliničku smrt. Ja sam klinički bila mrtva, bila u komi, 4 dana, probudila se iz kome, Božijom voljom. Kako? E, to nas zanima, kako izgleda, si nešto, šta si videla u tom drugom svijetu? Znate kako, ja sam gledala dosta dokumentaraca o tome, gde ljudi pričaju da prolaze kroz neke tunele, ne znam, ima raznih verzija. Moja verzija priče je... ono čega se ja sećam, da si ti u jednom mraku, fizički ne osjećaš telo, duh osjećaš, ti si tu, ti si prisutan, ali nemaš emocije, nemaš mozak, znači ne razmišljaš prazno. Ne znam to ni dan danas da objasnim, jako jedan čudan osjećaj. Pogotovo i kad se probudiš iz kome, iz te kliničke smrti, menjaš se za 360 stepeni, bude ti se čula, osjećaš ljude, skeniraš čoveka, pogledaš ga, ti ga osjećaš, znaš, naravno, učitaš misli, ali sve je dosta izražno. Šta se ovaj gore? Breca. Evo, najbolji biće tamo. Šta on hoće? Sve je dosta izraženije i mislim da se budi svest. Puno nema čoveka. Kaži mu da se smiri i da radimo ozbiljnu priču. Pusti da čujemo šta čovek je video. U suštini kažem, to je taj neki mrak, ali duh postoji, to je definitivno tako, ali kažem da čovjek kad se probudi iz kome, budi mu se svest. I bude svesniji mnogo i osjeća mnogo dublje. Da li si videla nekada Isus kad si bila u komi? Ne, nisam. Kao što ljudi kažu da su vidjeli Isus, anđeli i tako dalje. Ne, ja mislim da su to halucinacije. Dobro. Da je to neko stanje mozga gde čovek ima neke vizualne slike i mislim da to... Da to ne može, jer tebi kad je mozak isključen, tebi ostaje samo duh. Tako da ti ne možeš ni da vidiš, ni da osjetiš. Ni miris, ni ništa. Nema tu ništa. Super, hvala ti. Mi ti želimo sreću i da kupiš taj stan i da ostvariš svoje snove. Hvala ti puno. Ćao.